Jesu li škole zaista spremne za povratak dece? Kako će izgledati otvaranje vrtića? Ko će raditi sa decom? Koliko vaspitača? Šta je sa rizičnom grupom zaposlenih? Smeju li roditelji spokojno da puste decu da se 11. maja vrate u obdaništa i da li im mirne savesti ministar to savetuje? Mnogo je pitanja od vrtića pa do ispita na fakultetima, a na njih odgovara Mladen Šarčević, ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Ministri, dobro jutro i hvala što govorite za N1. Nataša, dobro jutro. Pre dve nedelje smo se čuli, tada je u optici... Da počnemo. U opticaju je bio plan A, a to je povratak dece 1. juna u škole, ali smo se dogovorili da se čujemo za 14 dana. I sada pitanje za vas, da li je odluka da se od juna u škole vraćaju maturanti i deca na popravljanje ocena konačna? Ne, vidite, ja ono što sam rekao stojim dalje za toga, nešto sam nešto previše pametan nego što sam pratio sve što se radi, priča, ne samo u Srbiji nego i u Evropi šire, i moj zadatak bio da iz nekog drugog plana pravimo moguće opcije za bilo šta drugo. Mi smo svakako relaksirali masovno vraćanje dece i studenata u amfiteatre i u škole. Znači, mi redovnu nastavu završamo tokom maja, znači uglavnom na većini fakulteta to je sredina maja, a u osnovnim i srednjim školama je to kraj maja. Već sam i onda rekao da smo deo prolećnog raspusta upotrebili za to, jer šta bi drugo pa radili tolike dane, one šestoj, sedmoj nedelji. Imamo isto jedan deo časova sistematizacije i bit će možda još dve nastavne subote. I time smo izbjegli bilo kakva masovna okupljanja. Iskoristili smo ovaj period dok je trajala infekcija i pandemija da uradimo još neke eksperimente u obrazovnom sistemu koji će se te kasnije raditi detaljno. A jedna od njih je formativno ocenjivanje. Ustanovili smo da je zaista veliki broj ljudi u stanju da da razne modele drugih ocena iz kojih se izvlači sumativna ocena. Međuvremeno je promenjen i pravilnik, to je u nadležnosti ministra i naravno na vladi, da ocenjivanje ne bude sa brojem ocena kao što u redovnim okolnostima. Samo smo, znači, po klasifikacijom periodu smanjili broj ocena. Time smo u stvari imali već 75% ocene iz onog perioda kad su deca redovno išla u škole. Zaključ ocena polugođu postoji, ocena trećem tromesiću postoji i ostao je zadnji kvartal. Kažem pouzdano da se skoro svi učitelji listom mogu da završe ocjenjivanje kroz ove modele pretvaranja formativnih u sumativne ocene. A šta to tačno znači za nas koji ne razumemo? I veliki broj profesora koji svakako... Pa evo reći ću vam zaista, znači to je jedan dobar primjer da vi sve ono što dete radi knjižite, vrednujete. Znači svako od učenika u nekoj novoj našoj strategiji reformi koja nije završena, tek je počela, ima svoj portfolio. On u elektronskom delu sad smo koristili e-dnevnik. Znači, vi date detetu da sam kreira sa grupom drugova kviz iz oblasti onoga što uče. Ili date da rade projekat. I sada to možete ocjenjivati parče po parče i opisno i bilo kako. U svakom slučaju stimulativno. Mi smo naučili samo da damo pitanje i da očekujemo odgovor i da je ono prenošenje znanja kroz, znači, obnavljanje i ponavljanje sadržaja. To nastupamo, zato smo loši u PISA. Idemo na to da znanje ima primenljivu vrednost, a to je kroz projekat, kroz razne druge vidove. Nije sistem zreo za u punoj meri to, ali oni odlični đaci i ovaj deo kod učitelja jeste. I time smo opet jedan veliki broj dece završili taj posao na daljinu, tako da ostaje da roditelji, znači one dece koje žele da poprave ocene, imate dece koje su imali u tom trenutku jedinice, ili pak dosta su učili u toku ovog perioda, jer su imali roditelji u sebe, mnoga deca, javljaju nam roditelji i nastavnici, su u redovnim uslovima, kad ih je 30-ak, slabo dođe do izražaja. Sad su vidjeli neku svoju šansu na drugi način. Red je da se da šanse i mi nikog nećemo vući za rukav, znači možemo i bez svega toga da zaključimo ocene, ali je poenta da svako može da dođe u maloj grupi, pojedinačno, kad imate celu praznu školu, a dolaze vam organizovano od 8 ujutru do 8 uveče male grupe dece, ne znam, 5. i 7. razredi, drugi, treći, srednje škole. Tako da tu imamo taj nedovršen deo posla u interesu učenika. I imamo, naravno, da obavimo malu i veliku maturu, imamo da obavimo upisan fakultet. Dakle, znači, ostaje na tome da se u škole vraćaju deca koje hoće da poprave ocene i maturanti. Tako je. Tako je. Umeđu vremenu su škole poslale spiskove. Imamo... Da. Umeđu vremenu su škole poslale spiskove deci, to jest roditeljima, za produženi boravak. Koliko je interesovanje roditelja da im deca idu u školu u produženi boravak? Reći ću vam ekskluzivno, s obzirom da sam ja te podatke tražio, jer nama nije bila poenta da ih vraćamo, kao što vidite, ali sve vreme, sve skoro evropske zemlje su isto ove modele radile, čak masovnije. Oni vraćaju decu na redovnu nastavu, naročito završne godine.
Tako da je to kod nas izbjegnuta takva vrsta rizika. Mi ćemo ponuditi deci pripremu za malu maturu ili za veliku maturu, znači kroz online ili kroz manje grupe koje mogu da dođu u kontrolisanim uslovima, ali opet govorimo samo o junu mesecu. Govorimo i o aprilskom roku za studente koji će biti u drugoj polovini maja, ali opet u malim grupama pojedinačno. Ja sam tražio da vidimo koji je broj. Nije poenta da sada napunimo vrtiće škole, nego da samo onim ljudima koji imaju problem da moraju da rade, da se deca zbrinu, jer čuli ste i vi i ja da je bolje da budu u takvu vrstu kontrolisanog kolektiva nego kod možda dede i baba, a neko i nema ni dedu ni babu. Tako da smo, recimo, kada je u pitanju ovaj produženi boravak deca u osnovnim školama mlađih uzrasta od prvog do četvrtog razreda, najviše ima prvaka, pa malo drugaka, beznačajno trećaka i četvrtaka, boravi su mali. Tu se kreću negde od 2% do 10%, jedino u školama dece sa posebnim potrebama je nešto veći broj, ali je to daleko ispod svake veće grupe koja bi činila više od 7-8 učenika. Tako da mi tu pravimo jako dobre kontrolisane uslove. A ko će ih čuvati u školi? Zato što ste malo zbunili ljude kad ste rekli da može da ih čuva i domar, i psiholog, i kogod se... Ne, nisam ja rekao, ne, nije to tako preneto, Natašo, jasnije ću vam šta je. Ja sam rekao drugo nešto, ali ne znam ko je prespojio. Tada, kada dođem u školu, sekretar škole, nadležan za tehničku jedinicu, on mora da se brine da li domar dezinfikuje, da li tetkice stavljaju sapune, rade se svoje poslove, svi će imati dovoljno sredstava za obezbeđenje, rukavica, maske i tako dalje. Direktor škole, sam se našalio, rekao, mora da ima funkciju glavnog dežurnog. Znači, on se brine o redu, o distanciji i o tome da se poštuju pravila. Ja ću to kontrolisati inspekcijama. Znači, imam celu armiju inspektora i savjetnika koji šaljem da se od prvog dana to kontroliše, da ne bude da je opuštenost u tim varijantama. Tad sam i rekao da su školski psiholozi i pedagozi potpuno sposobni da zamene direktor organizaciji tog malog vida nastave. Znači, to je ta priča. Kada je u pitanju vrtići, znači, imamo tu šarenilo zavisnosti od lokalnih samouprava, pošto one s nama nadležne zajedno za tu priliku, jer tamo gde ima dosta privrede, recimo Pećinci, tu se javlja veći broj ljudi. Ali nam je cilj bio i sigurno će biti da se taj broj neće povećati iznad 30%. Znači, ako je vaspitna grupa 24, znači mi govorimo da je to sada grupa uzrasna koja nema ni polovinu toga, ima negde trećinu, to je do 10 klinaca. Tako da je, znači, nama jako važno da ljude koji imaju još uvek dosta godina, rade u vrtićima, koji su rizični, sačuvamo da oni tad mogu da rade u nekoj administraciji, u školama. Vi imate da su nastavnici, učitelji koji rade u produženom boravku bili manje, znači, neki način angažovani nego razne starešine koji dan danas prate nastavu na daljinu. Tako da će oni biti većinom angažovani oko dece. I tu organizacija rada direktora, mi pišemo danas čitavo uputstva i danas finalni sastanak je tek u 13 časova. Radi se ozbiljno na dezinfekciji svih ustanova i pravila koje smo dobili od ljudi iz Batuta su vrlo jasna i isto i na ime i dosta, ali su... E pa da vidimo šta je jasno. Ajmo ovako, da krenemo od ovoga. Dakle, vrtići se otvaraju 11. Struka je bila protiv te mere, jer oni naglašavaju da se deca mogu zaraziti, ali mogu zaraziti i članove svoje porodice. I sad, vest o otvaranju vrtića nam dolazi u danu kada dobijamo i vest da broj zaražene dece raste i da više ne mogu ni da budu smešteni svi u KBC Dragiša Mišović. Dakle, da li je ta vest, da li je to mudra odluka sa zdravstvenog stanovišta? Pa vidite, mi se danas nalazimo još uvijek u aprilu. 30. april, mi govorimo 11. maju. Mnogi roditelji iz verovatno još nekog straha se nisu anketom odazvali za ovu priliku. Mnoga deca su naučila da se ponašaju ovim uslovima, a ako govorimo o jako malim grupama, ako govorimo o svim ustanovama koje imamo, ako govorimo da možemo da kontrolišemo da starije kolege, vaspitačice koje su u ozbiljnim godinama, imaju neke bolesti, možemo da slonimo i sačuvamo. Ako ispoštujemo sva ova pravila koje nam struka nalaže, od onih barijera za ulazak do svih vrsta higijenskih mera, od pribora za jelo, od igračaka, od svega onoga, od kontrole na ulasku vrtića, što se radi redovno. Znači, a to je i provera temperature i savjet roditeljima da svakako decu koji išta osjećaju i ne dovode i potpuno izolovane sobe za ne daj Bože. Lično mislim da je to već sada evropska praksa. Uz neki minimalni rizik ova mera je doneta da privreda krene.
Da, da privreda krene, ali su roditelji u strahu. Iskoristit ću pitanje koje je hrvatski novinar postavio vašem hrvatskom kolegi. Verovatno ste to videli. Dakle, vašoj hrvatskoj koleginici ministarki postavili su pitanje da li biste vi vaše dete spokojno pustili u školu. Evo, ja vas pitam u vrtić. Pa, da vam kažem nešto. Mi smo zato pitali, koleginica Blaženka je jako dobar ministar, i jako lepu saradnju imamo. Moj unuk ima 6 godina i vrlo smo nesrećni što u privatnom vrtiću koji ide niko nije ni zvao. Ali pod nekim kontrolisanim uslovima smo zaista voljni da se oni vide, druže, slave rođendane sami sa odraslima. Tako da, ozbiljno kažem, nismo neka nacija koja smo konzistentna u bilo čemu. Ja sam pre par dana... Dakle, pustili biste unuka, nisam došli do odgovora. Košutnjaka. Pa jest, čerka i ja, ne bi ja sad preko čerki zeta. Pa dobro. Naravno. Ali bi pustio, apsolutno. Znači, ono što ja pokušam da vam kažem, ako sve ispoštujemo, a ja spadam u ljude koji kad nešto kaže mora da ispoštuje, znači sva prosvetna inspekcija, sva sanitarna, republička, pokrajinska, gradska, opštinska, svi savjetnici koji imaju raspolaganje će od prvoga dana biti u ustanovama. Ne zato što ne verujemo kolegama, nego hoćemo da se mere a priori ispoštuju od početka do kraja. Hoće li deca morati da nose maske u vrtićima? Jer ovdje su zaposleni. Pa, koliko danas čekam odgovor od ljudi iz Batuta, tu su neke dve opcije, da ovi starije grupe mogu, ove mlađe ne moraju. Ako govorimo o nekim jaslenim grupama, da je standard, ne znam, 12 dece za grupu do 2 godine, mi ćemo imati grupe koje su možda 5 ili 6 klinaca, tako da je sve to i to maksimalno. Negde imat ćete 2-3. Imaćemo dosta ljudi u rezervi, znači da ih odmorimo. I govorimo samo o nekih 5 nedelja, jer već sredinom juna sve se to menja i postaje drugačije. Jer ide već i raspust za škole, gde nemate ovakvu potrebu, a imate i sada škole koje mogu da ulete kao pomoćni prostor i pomoćna radna snaga. Idemo dalje onda sa pitanjima. Da li, koliko zaposlenih vaspitača imate koji će moći da budu na raspolaganju? Zato što su mnogi, koliko znamo, raspoređeni u COVID ustanovama. Dakle, sa koliko zaposlenih raspolažemo? Reći ću vam apsolutno istinu, jer drugačije ne znam, a od početka krize bilo je pokušaja da se nekako devalvira rad vaspitača. Eto, oni nemaju nastavu na daljinu, te bi mogli da rade i dobiju manje plate. Pošto mi smo nadležno ministarstvo za njih kada je u pitanju imenovanje direktora i rad u stručnom delu, za sve što oni rade i finansije, nadležno ministarstvo državne i lokalne samouprave. I mi smo imali sreću, sam ja poslao pismo da ni slučajno niko ne smanjuje plate vaspitačima. To je ispoštovano u 99% slučaja, samo u 2 opštine nije. Tamo im je smanjena plata. Drugo, oni su radili od kuće sa svojim grupama, preko Vibera, preko raznih drugih modela, obaveza nastavni preškolski pripremni program, koji većinom rade preškolske ustane, delom rade osnovne škole, također funkcioniše čak i na RTS-u. Ono što je bilo potreba, to samo je u Nišu, to je ova ustanova Pčelica se zove, oni su uzeli, znači, za potrebe ovih centara, Niš je bio u jednom trenutku veliko žarište na puno mesta, mi smo dali studentski dom, znači 14 pedijatrijskih sestara, njih ima 98. Znači 88 su na raspolaganju u Nišu. A za ne daj Bože bi angažovali ako treba i po povremenim poslovima. Ako vam kažem da je manje od 30%, znači nama i prepolovimo grupe, nama je 50% ljudi potrebno da bi ovaj posao završili. Ali ako je 30%, onda imamo ljude u rezervi. Upravo da zaštitimo sve ove, ti ljudi koji su radili recimo u Nišu, su kući na odmoru u onome 14 dana onom boravku, tako da imamo dovoljno ljudi da nadomestimo za svaku priliku, jer i nastavnik vaspitač koji radi u školi u produženom boravku je također veoma kompetentan da radi u preškolskoj ustanovi u starijoj grupi ili u preškolskom pripremnom programu. Da li, mislim da ste na ovo odgovorili, ali hajde da baš preciziramo. Oni koji su srčani bolesnici, dijabetičari, rizične grupe među zaposlenima, oni neće morati da rade. Nataša, ja sam pozvao preključe na sastanak upravo sve predstavnike 3 velika sindikata koji imaju svoje članstvo u preškolskim ustanovama. Oni su s nama deo tima. Jedan od prvih zaključka je upravo to što ste vi rekli. I mi smo sada išli na ankete da bi sve to preračunali. U slučaju da nam negde fali kadrova, kao što je bilo za potrebe medicine, mi bi ih angažovali. Ali mi imamo u ovom trenutku viška kadrova i to je nešto što je dobro. Samim tim ustanove, sad smo proširili tim za danas, uključeno je sve više direktora ustanova, u prvom trenutku nisu, i uključeni su ljudi iz strukovnih udruženja. Znači, oni će napraviti te spiskove ljudi koji se u ovom trenutku relaksiraju,
a njima možemo dati da obavlju neke administrativne poslove za svoje kolege da se oni osjećaju korisni. S druge strane, da li će u obdanište ići sva deca ili ćete tražiti potvrdu, dakle, ili samo deca zaposlenih? Oba roditelja zaposlena. Tako je, vidite, ja sam to pomenuo upravo kao meru da se ne bi sada ljudi zaigrali, pa radim i dalje na daljinu, a baš eno može malo da ode i do kolektiva. Nije to svrha u ovom trenutku. To će biti kasnije. Ovde je baš ono što smo malo prepričali, poenta da zaštitimo i te zaposlene, upravo time gde je nužda. Zato išla anketa. Možda ja ću danas, kad se vratim sada u kabinet, imati kompletnu analizu ukoliko je to gradova ili lokalnih samouprava ili školskih ovih uprava gde se preteralo u broj. Mislim da je to mali broj 12, ja mislim samo da je u pitanju, i tu ćemo samo tražiti potvrde. Tako da nam atetiramo ostale ljude, jer je to sad u razumnom broju, očekivanom broju. Međutim, tamo gde su se ljudi stvarno zaigrali, gde su se svi prijavili, imate čitave opštine po Vojvodini koje su poljoprivredne, ne znam u kojim to fabrika moraju da rade. Pa kako ćete to proveravati? Ko će praviti listu prioriteta? Pa morat će da daju potvrde od poslodavaca. Pa davat ćemo prioritete prema onome kako se već deca upisuju u preškolske ustanove i kako dobiju prioritete po tom osnovu. Da, znači, mada je ovo vanredna okolnost. Zato što ovo je njihovi, pa jeste. Ali vidite, mi možemo da napravimo potpuno posebnu grupu starijih, znači klinaca ovih od 5 godina do 6, znači u susednoj osnovnoj školi gde već imamo ove prvake, i da relaksiramo preškolsku ustanovu. Zato vam kažem da je i to jedan od zaključaka na prethodnom sastanku. Da li će uslov za mali broj i mislim da ćemo i to korigovati. Da li će uslov za prijem deteta biti da je potpuno zdravo? Zato što deca u vrtiću vrlo često i kašljucaju i Tako je. Tako je. Jedan od uslova je da medicinske sestre koje rade na prijemu i te kako rade, vrlo ozbiljno, tu smo sagledali resurse, imamo dovoljno tih ljudi i to je jedan od prvih tačaka da je to prijem dece regulisan na jedan apsolutno bezbedniji način nego što je to i običajeno. Da, rekli ste malo pre da evropske zemlje, da gledate šta rade evropske zemlje i da na taj način i mi donosimo mere. Svetska zdravstvena organizacija je kritikovala Dansku kad je otvorila škole zato što su rekli da žarište može da se pojavi bukvalno u dva dana. Pitanje za vas je, imate li scenariju ako se COVID pojavi u ustanovi? Evo, u Nemačkoj se pojavio u školi pa su onda izolovali svu decu i zatvorili školu u roku od jednog dana. A ako se pojavi COVID u bilo kojoj ustanovi, šta je onda, šta se radi? Pa vi znate, smo svi postali pomalo amateri epidemiolozi, pa svašta smo nešto naučili od ovih naših stručnjaka svakodnevno. Sve ovo o čemu govorite je preuranjeno. Danska je to donela 15. aprila. Nemačka ima 17 pokrajina gde svaka ima svoje ministarstvo prosvete i potpuno nezavisno donose odluke. Decentralizowana je apsolutno kao i Španija. Tako da je to vrlo različita kategorija. Ja vam kažem, mi smo uspeli da nastavu i masovna okupljenja dece, studenata izbegnemo, što je bila meni jako bitna kategorija, i mi smo jedna od retkih zemalja, nijedan scenariju mi nismo prepisali. Samo smo sagledavali šta ko radi, mi smo napravili naš scenario, jer smo uspeli da sve vidove nastave podignemo na daljinu. I time smo obezbedili dovoljno vremena da se sve ovo što je, ajde da kažemo, veća potreba dešava u junu i vrlo ograničeno. Znate kako, ako mi ne možemo, recimo 8. 9. juna, da imamo u kontrolisanim uslovima prijem za matematičku gimnaziju, mislim da onda pravimo druge vrste katastrofalnih grešaka. Ovde je pitanje koliko smo civilizovani, koliko se ponašamo kako treba, i ovde je kontrola broja u pitanju. Tako da mi imamo procedure, to nam je pomogla grupacija iz Batuta, koji su s nama u timu ovde, šta se dešava, jer mi tu nećemo ostaviti nijednu priču da bude nepokrivena. Da, kažete da je preuranjeno, ali moramo da budemo spremni na vreme, to jest vi i vaše ministarstvo, pa vas zato pitam šta se dešava u slučaju da se pojavi neko zaražen. Jeste, pa mi imamo za to procedure, od onih 36 procedura, jedno 6 se odnosi upravo na te neke situacije, šta sa zaposlenim, šta s detetom, ali opet govorimo da je 11. juni jako daleko i da je dato roditelju opciono. Znači, niko nije natero, zato su anketirani, jer kogod ima strah, ima rođak, ima kumove, snalaze se nekako sami. Ja znam vrlo pouzdano da sad mnoga deca su kod dede i baba. Neki dan sam prošao šumom u Košutnjak poslovno, gomila dece na uranku, pre uranka, njuše se, druže se. Znači, to sad zavisi zaista od samih roditelja i mislim da je manje bezbedno kad ih vode po parkovima ili tako rade. U ustanovi to mora da se strogo poštuju sva pravila. Na tome ću ja da insistiram. Kažu da je nama slaba tačka
to vaši sindikati, to jesu sanitarni i higijenski uslovi i u školama i u vrtićima, da nedostaju higijenska sredstva i pre ove epidemije, a to je uslov bez koga se ne može u ovom trenutku. Šta s tim? Da se u toalete ide samo kad se mora, malte ne? Vidite, ja sam tu... Ne, vidite, nije šareno. Nemojte da karikiramo. Imamo 40% škola koji imaju visoke eksterne ocene po svim kriterijima, pa i po tome. Mnogo se uložilo u toalete i ostalo. Opet govorimo o spremnosti i nespremnosti uprave škole i direktora za tako nešto. Mi smo prekinuti u fazi kada je trebalo u junu 63% direktora položiti licencu. Znači, mi imamo još uvijek nereformisan sistem, ali da ja ne bi licitirao, i to je obaveza lokalne samouprave, da znate, jer materijalne troškove za osnovne i srednje škole oni obezbeđuju i regulišu. Tako da opet se to opet nekako vezuje samo za ministarstvo, iako mi tu uopšte nismo čak ni nadležni. Mi smo slali na početku epidemije čitave sanitarne i prosvetne inspekcije ponovo i otkrivali manje slučaje taj broj. Ono što sada nećemo da prepustimo slučaju, ja sam u dogovoru sa Republičkim kriznim štabom dogovorio 5 velikih centara gdje će biti ova sva roba tipa maske, rukavice, sredstva za dezinfekciju, za ruke i sve drugo u Novom Sadu, Beogradu, Kragujevcu, Nišu i Kraljevu. Srbija će biti podeljena u 5 regija da ustanove od vrtića do fakulteta mogu da potrebovanje koje završavamo ovih dana, znači tačno imaju koliko za maj, koliko ćemo da planimo za juni. Zato su nam bitni brojevi. Koliko će studenata doći po fakultetu neki ispitni rok, koliko zaposleni, koliko na preškolskim ustanovama i tako dalje. Znači, ovog puta smo mi preuzeli da se centralno brinemo o tome i u ovom trenutku do kraja juna će to tako biti. Ajmo da vidimo samo za malu maturu. Dakle, to je već 17., 18. i 19. juni je planirana. Kako će se ona odvijati? Kako ćete tu napraviti male grupe? Pa vidite, mi imamo tada apsolutno prazne škole. Apsolutno prazne škole i ako škola ima 5-6 hiljada kvadrata, ta škola nema više od 100-120 dece. Većinom su to 70-80 klinaca. Oni su i ovako to radili u nekim sportskim halama. Međutim, mi ćemo, ove godine smo promenili pravilnik da bi to moglo se raditi još konfornije. Znači, ako imate u školi 20 učionica, pa nijedno neće biti više od 5 učenika. I dežurni nastavnik. Dežurne supervizore ćemo staviti iz drugih škola. Tako da će imati, apsolutno, opet govorimo o drugoj polovini juna. Ako se nešto desi loše, mi imamo pravo i da pomeramo to. Ali mislim da do tada možemo da budemo spokojni i da na taj scenarij opravimo procedure. Ono što je još jako važno, a to je da oni mogu još u nekoj sredini juna, pre toga, znači 10., 12., 15., da dolaze u malim grupama do škole, jer mnogi roditelji su zabrinuti da nisu mogli da pomognu deci sa nekim privatnim časovima, jer im je uspeh negdje na granici željene škole. Tako da ćemo mi organizovati dva modela pripreme, jedan online, i drugi će biti uživo u malim grupama opet da bi mogli da dođe se još bolje pripreme. Tako da ove godine imamo elektronsko pregledanje. Da li postoji ikakva opcija da mala matura bude odložena? Ja razumijem da vi možda nećete sad da im kažete to da ne bi prestali da uče, ali deca su pod stresom bila, nisu stigla da se spreme. Nemojte, molim vas. Nisam, ja sam pedagog 40 godina. I zaista ta priča, deca su pod stresom zato što ne mogu napolje, zato što nemaju drugove, zato što nemaju kolektiv, ne mogu dede i babe, to su stresovi. Pa jesu. A da li je pod stresom da se radi završni ispit, to ne, pa jeste mali stres. Ali da li vi znate, evo ponovit ću vam, da skoro sve evropske države vraćaju kolektive 4. ili 11. maja male i velike maturante na redovnu nastavu i da je pitanje ozbiljnosti države da se ta matura radi. Naša mala matura je poluozbiljna priča. Znate da učestvuje u procentima sa opštim uspehom. Velika državna matura, evo Hrvatija rade 10. godina, Slovenci 15, da ne kažemo, evropske zemlje više 20 godina. Znači, to je pitanje ozbiljnosti zemlje. I ona se priprema tvrdo u najgorim okolnostima, gdje je bilo brda mrtvih u Španiji i u Italiji, tako da je niko toga nije odustao. Niti će da odustane. Znači, mi ćemo to da radimo, to je pitanje i pravde. Zašto? Ako imate decu koja su odlično učila, koji očekuju neke dobre škole, imate decu koje su u nekim školama gdje su kriterijumi pali, a mi to znamo, jer smo eksterno te škole ocenili jedinicama i dvojkama. I tu mora da se reforma još debelo poradi i od izmene direktora, obuke, nastavnika i svega. Vi ćete dobiti da je čašćavanje ocena nužna pojava i dobit ćete da ta deca prestignu poenima ovu decu kojima to pripada. I da se onda radi velika nepravda. Znači, završni ispit je ispit pravednosti. A ako govorimo o sad 11. maju i malim grupama, znate gde je 18. i 19. juni?
čak možemo da pomerimo ako nam je ćef. Tako da lično mislim da to apsolutno tada nije rizik na način kako mi mislimo da to obavimo i mislim da je to apsolutno nužno. Deca će dobiti svaku vrstu podrške i pomoći, ali ajde da ne ulepšavamo sebi život tamo gde nema potrebe. I rekli ste da je aprilski student, javljaju nam se studenti, oni se osjećaju, kažu, zapostavljeni zato što se stalno priča o đacima i o deci u obdaništu. Dakle, rekli ste aprilski rok je u maju, ali da li od fakulteta samog zavisi kako će ispit biti organizovan ili postoji šablon? Kako će se ti ispiti? Identično je pitanje broj ljudi u grupu. Reći vam nešto, vi znate dobro. Da, jasno mi je. Tek da znate da smo mi napravili također jednu operativnu radnu grupu koju su činili ljudi iz ministarstva u sektoru za visoko, ljudi iz konferencije univerziteta na čelu sa rektorkom Jankom Popović i ljudi iz studentske organizacije, to je taj SKONUS, znači studentska konferencija univerziteta, i mi smo non stop imali i proširene i uže sastave da se obezbedi internet, da se vidi šta je sa stipendijama, sa kreditima, da se prolongira ta priča, da se donese odluka da se ne plaćaju u ovom periodu studentski domovi. Studentski domovi su sada uglavnom u fazi čišćenja i dezinfekcije, što će se desiti i Nišu posle praznika, i mi imamo kompletno spremne da prihvate studente u nekom iz početka manjem broju. Ono što je autonomija svake visokoškolske ustanove jeste i njena, što kaže, pravo da to organizuje na poseban način, ali je i obaveza prema ministarstvu da dalje izveštaje o radu. Tako da smo mi sve vreme imali nedeljne izveštaje, kako i rektorka Popović, tako i ja, o radu svake visokoškolske ustanove, bilo na akademskom, bilo na strukovnom nivou. Ja sam jako zadovoljan. Bilo je tu isto nekih problema, interneta i bilo čega, ali nije lov u mutnom. Studenti koji su znači, u drugoj polovini maja, u malom broju, dolaze, završavaju rokove koji su propušteni. Znači, to je taj martovsko-apriljski. I to će doći preporuka i s konferencije univerziteta, a i ministarstva. Ne vjerujemo da će svi oglušiti, svi su vrlo pokazali veliki stepen saradnje. Pa mali broj zato što je to zadnji rok. Koliko je to mali broj? Petoro? Znači, ako imate, ne znam, pa vidit ću, ja sad danas imam podatke za visoko sastanak, imam s njima u 10:30. Tako da, ako je, ne znam, studijski program, da u toj godini ima 100 studenata, pa su prošli rokovi juni, septembar, tako dalje, januar, i došli smo do ovoga, posle roka ne očekujem više od 10% studenata. Šta je još bitno u ovome kraju maja? Imamo određene obaveze sa absolventima, takođe u manjem broju. I određeni fakulteti moraju da završe vežbe, kao što je medicinski i mnogi drugi, i oni imaju taj neki blok vidove nastave. Sve to radimo sinhronizovano, tako da studenti ne moraju da brinu o svemu tome. Redovno ulazimo u junski rok, naravno opet vrlo obazrivo, kontrolisano. Oni će dobiti isto koliko je potrebno sredstava za zaštitu i dezinfekciju, tako da imamo kompletno celu priču u dogovoru. I za kraj jedno pitanje koje nema veze, ima veze više finansijske prirode. Odluka je da se đačke ekskurzije, ljudi koji su uplatili deci ekskurzije i rekreativnu nastavu, da se pretvori taj novac u vaučere koje će moći da iskoriste kasnije. Pitanje za vas je, da li ste svesni koliko bi ljudima sada u ovom trenutku, kada mnogi ne dobijaju plate, ne rade, značilo tih 100 ili 200 evra koliko znači? Da li je moglo da se uradi drugačije, da se taj novac vrati roditeljima? Jer to su uglavnom putovanja u Srbiji, a ne u inostranstvu. Da. Nataša, još ništa nije urađeno. Ja apostrofiram ono što sam čuo, kao i vi, od ministra Ljajića. Ja sam ga juče zvao i danas pokušavam s njim da se nađem. Ako kažete đačka ekskurzija i mislite da je to škola, u stvari to je ministarstvo turizma. To je jedan vid turizma. Znači, tako da samo što je vezan za đake kao korisnike, znači to sastavlja ugovor ustanove kao pravna lica i turistička agencija kao pravna lica. Nas tada niko i ne pita, znate. Sada u traženju rešenja mi možemo svakom da kažemo, tražite pare ako se traže pare. Ako vi kažemo mi smo potrošili, tužite ih. Ili se dogovorite. Tako, to je neki razuman odgovor. Međutim, mi ćemo pokušati da vidimo sve opcije na relaciji ministarstva trgovine turizma, naše ministarstvo, mi štitimo interese naših i zaposlenih i korisnika, i predstavnici škola i Jute. Znači, Juta je ponudila tu opciju vaučera, ali svesni su da svakako moraju da ponude novac. Tako da ostaje da mi opciono vidimo šta je tu učiniti. Mi se sad tu pojavljamo kao neki posrednici. To u principu nije naš posao, kao što nije naš posao da kupujemo higijenu po lokalnim samoupravama. Vrlo često, znajući da nema zrelosti u nekim mestima, mi i to uradimo. Da, zato što se ovdje postavlja, i to možete pitajte ministra Ljajića kad se budete dogovarali, šta je sa decom koja idu u predškolsko pa kreću u školu? Njima ti vaučeri neće značiti, ili neko ko ide u 8. razred uplatio je matursku, šta će raditi sa vaučerom? Nataša, nećemo da sad
Nataša, ne bi ja da stavljam sa sve to Rasimo u usta. On to čovjek je rekao onako uz put i rekao je čak i to da će biti i novac. Znači, dobro sam pročitao i čuo što je rekao i rekao je da treba da se vidi sa mnom. Ja sam učeo puštao poruke, danas ćemo se čuti i videti da izdefinišemo sastanke sa tim organizacijama. Prvo vam kažem, pa jeste, ako neko bude baksus pa reši da neće da vraća ili se kopisti, pa imamo pravo da stavimo to na crnu listu. Pa sutra kad se bude radilo, da taj nema pravo da aplicira ili na crnoj listi. To su neka pravila koje možemo da uvedemo. Mislim da će ljudi biti razumni. Ali, znate šta je još isto interesantno? Mnogi sindikati tražu od mene, i to je pitanje koje sam ja javno sad pitao, ministar sam bio u jednom TV studiju, a čuću za vaučere za letovanje u Srbiji, jer imamo jako mali broj ljudi koji sa strašistvom jedva pređu ovu kvotu. I bilo bi nepošteno da oni ne iskoriste pravo na vaučer. Također su to pitali i studenti. Tako da ću ja imati zahteva da se i oko toga čujemo i pitamo, a mislim da će se to rešiti elegantno. Dobro, onda posle vas zovemo ministra Ljajića. Najlepše vam hvala što ste govorili za NR. Naravno, vi možete uvek, znate, na dve nedelje ima uvek novina, pa ćemo da se vidimo i čujemo. Čujemo se za 14 dana. Da vidimo kako je ovo krenulo i da vidimo kako su studenti krenuli. Tu sam na raspolaganju uvek. Najlepše vam hvala. Ministar Mladen Šarčević govorio je za Novi dan. Ostanite uz nas.